pitanje, je kontradiktorna. Pa ne samo na ovu rečenicu, kasnije ću komentarisati. Kako se plašiš trudnoća kad si u realitiju, nisi u zatvoru pa da imaš bračne posete? Znači, jedino ako nađeš nekog mnogo bolje. Ja sam rekla pa da nema, to znači to je glupost, izmišlja. Ne, ne izmišljam. Meni je to astrolog numerolog rekao da mogu da ostanem trudno. Pod broj dva, kako se plašiš zaljubljivanja ako si ušla kao zaljubljena devojka? O čemu pričaš? Pričala sam sa Cvetom, Cveto. Ja sam ti jedne sekunde ja ustala i rekla ovdje kako sam ja zaljubljena. Ne, ne, vi ste pričale napolju. To znači da ćemo se zaljubljena u nekoga ovdje, da se plašim da se ne zaljubimo. Nisam ja ovdje zaljubljena. Draga Saveta! Još nisam razumela da je to draga Saveta. To je bilo ovdje ispred kuće, kad joj je vratio čokoladicu. Draga Saveta, zezale smo se sa Zvezdanom i postavljale pitanja. Draga Saveta, šta ako se ovo, šta ako se ono? Daj, nemojte me zezati. Da, bila je draga Saveta, nije mi joj rekla da sam zaljubljena. To da pitam. Da, ajde. Samo sekund. Sad čekajte, ljudi. Samo. Ajde, neću tu autobusku stanicu. Dobro ti, nisam tebi rekao. Ajde, Miljana, molim vas. Pošto ja ne želim, od ovog sekunda prestaje moje branjenje Aleksandre. Kao, baš si me branio, ovo trao mi sa strane. Davide, mnogo mi tvoja pomoć. Sad čekaj, Davide, ono što sam ti rekao, prenesi Dejanu. Dejane, kad Aleksandra izađe, neka ti pokaže svoj pasoš. Prijatno doviđenja. Također gleda se sa mnom i također s Bilalom radi sve i svašta. E, samo da kažem, neka ti pokaže pasoš kad izađe napolje. Ja ne znam, to je Sanja potpuno upravo, ne znam čega se plaši Aleksandra. Kakvog zaljubljivanja ako je ušao ovdje kao zaljubljena voljena devojka? Postoji jedan časopis, a ja da ne ovaj den si pitanja. Draga Saveta, danas sam uradila to i to. Šta misliš o tome i tome? Potaju nas ovdje, a zapitale su same. Evo čovjek je rekao istinu. Milane, jadan onaj dje, to je rekao što stelo, Milane. Ali ja čutim ne, i puštam ga da vidim dok se da lažu. Mirica priznala kod Ivane, sad priča deseto. Što ti treba i kod sad? Ustala i priznala. I priznala. Istinu prezala. Neka istinu devojka. Ali danas... Milane, nemoj me zezati stvarno. Ajde, bežu. Ne želim ovo... Idemo na reklame, vratit ćemo se brzo. Ajde, stavljamo.